subotu će u našem gradu biti organizovan Art of Dance festival u organizaciji baletskog studija IDEA. O ovom festivalu govorimo sada i sa mnom je moja gošća Aleksandra Stojanović. Aleksandra, dobar dan i dobrodošli u naš popodnevni program. Dobar dan, bolje vas našli. Pozdrav svim vašim i našim gledalcima. Čuli smo, dakle, u subotu će biti priređen pravi baletski spektakl i to u organizaciji baletskog studija IDEA. Da li je još neko deo same organizacije? Jeste, naravno, mi smo faktički domaćini i naravno organizujemo sam festival, ali tu ne možemo da ne pomenemo umetničku direktorku Ivanu Ivankovski-Ilić iz Surčina, koja vodi baletski studio Art Center Surčin, i Aleksandru Belić, profesorku sa Novosadskog DIF-a, koja vodi Play Dance studio. Naša ideja je da napravimo jednu, ovako da kažem, ozbiljnu organizaciju koja će pokrivati svu vrstu stvaralaštva vezanu za igru i za mlade. Znači, od A kategoriji nivoa, znači od profesionalnog bavljenja do C nivoa, odnosno početnika i inkluzivnih grupa. Uključujući naravno i amaterizam koji je B razred. Dakle, eto sad kad pričamo o kategorijama, koje će sve biti zastupljene i koliko takmičara će učestvovati? Mi smo to krenule ovako nadajući se da će posle čitavog ovog perioda koji je, znate i sami, bio pun izazova neverovatnih i nismo znali ni kako da se postavimo, čuvali smo se, pa smo se manje čuvali i tako dalje, da ne ponavljamo sve to što je iza nas. I probali smo da napravimo, znači, festival koji je trebalo da bude mali, prosto da tako, malo se deca provesele. Međutim, neverovatno su ljudi odgovorili, tako da imamo dosta učesnika, negde oko 1000 učesnika iz oko 30 klubova. Dolaze nam klubovi od Vršca, Pančeva, Alibunara, baletske škole, Dimitrije Pavlić iz Pančeva, baletska škola Luje Devičo, istorijno odeljenje Čačak, zatim Užice, Kragujevac, milion škola iz Beograda, znači iz polja formalnog i neformalnog obrazovanja, znači do grupe iz Nikšića. Tako da smo baš zadovoljni što je naš festival poprimio međunarodni karakter i nadamo se da je u stvari iz ove naše ideje da prosto živimo napokon i da krenemo da radimo, da će naš grad dobiti jedan festival ozbiljnog međunarodnog karaktera. Ja mislim da mi kao grad imamo apsolutno sposobnosti, kapacitete i ljude da to realizuju i objekte, naravno. Tako da to je bila naša ideja i te kategorije, znači pričamo tih 30 klubova, 1000 učesnika, i kategorije su od klasičnog baleta koji je fantastičan, znači do profesionalaca, znači koji tu recimo imaju 18-19 godina, nije znači samo amaterizam u pitanju, do preko savremene igre, show plesova, MTV plesova, disco plesova, street style. Dakle, već se zna koje će koreografije biti zastupljene. Da. Prijave su zatvorene prošle nedelje, mi već znamo i broj, to će biti preko 250 koreografija u subotu izvedeno, što je fantastično. Sam program će trajati od 9:30 ujutru, kad krećemo sa najmlađima, znači mi to zovemo bebe i mini kategorije, deca uzrasta od 3-4, ili već kad deca počinju da igraju, do 9 godina, pardon, pa onda ide dečiji uzrast, od deca do 12,5 godina, pa onda idu juniori od 12 do 17, 16,5, i onda odrasli. Tako da ćemo mi od 9:30 do uveče 10:30 imati jednu fantastičnu, znači jedan apsolutno važan ove igre ili već izložbu igre i tako. Spektakl, možemo da kažemo. Kažite mi, za sve učesnike, budući da ih je mnogo, obezbedili ste i nagrade, zar ne? Da. Nismo baš za sve učesnike, jer to bi bilo jako puno. Mislim, kažem vam, mi smo krenuli s nekom idejom, pa se to spontano dešavalo, spontano su se ljudi priključivali, spontano stali su, posle ćemo malo o tome reći kako smo mi to i s čiju pomoć uspeli sve ovo da organizujemo. Obezbedili smo za najuspešniji svih razreda. Znači, cilj nam je kako da dobiju najuspešniji pojedinci i određene plesne grupe iz A razreda, tako i iz C, znači iz inkluzivnih kategorija, naravno iz B razreda. Znači, to je pretpostavljeno da će dobiti solisti, izuzetni solisti, znači grupe koje budemo mogli da organizujemo sa, znači, vrstom poklona. Imamo na repertuaru, i to zahvaljujem sad našoj lokalnoj zajednici, imamo na repertuaru članske karte biblioteke Vlada Aksentijević u Obrenovcu. To će naravno dobiti
polaznici škola, baletske škole iz Obrenovca, to su baletski studio Ideja, Elden studio, Impuls studio. Znači, svi oni učestvuju na ovom festivalu. Znači, to je besmisleno da ode u tuđe ruke. To je rezervisano, znamo, za našu decu, ali to je divna nagrada i ima ovako lepu poruku. Onda obezbeđeno je preko 100 knjiga za najbolje učesnike. Znači, tu će dobiti i grupe obrenovačkih pisaca, jer nam je stvarno bio cilj da popularizujemo našu kulturu i da deca kad odu iz Obrenovca znaju da su bili u jednom gradu koji ima i svoje pisce, koji ima i banju. Dakle, promovišete i grad kroz sam festival. Naravno, resurse u svakom smislu ovoga grada. Tako da ćemo imati tu knjige Vesne Aleksić, dečih pisaca. Eto, o tome ćemo baš pričati u nastavku programa. Da, da, divno. Draguce, njegove knjige, znači Radoja Radosavljevića, Ivana Jegorovića knjige, zatim, da ne pomenem, sad nemam, ja ću se izviniti. A mislim da ne bi stalo u emisiju koliko nagrada ste obezbedili. Jeste, Slatkiše, znači Enes Bomija, koji oni su nam pripremili to baš onako bogate pakete. Zatim, za koreografe jedna divna nagrada i svi se nadaju koreografi da će baš oni osvojiti vaučere za Obrenovačku banju. Jer to nam je cilj da popularizujemo kvalitet naše Obrenovačke banje i svi se nadaju, pošto mi svi pedagozi imamo problema tako, i onda se nadamo da će to bi bio pravi lek onda za vas. Naravno. Budući da je festival takmičarskog karaktera, da li se u ovom trenutku zna ko će biti žiri? Žiri je, mogu da kažem, kako smo mi krenuli najiskrenije s tom idejom da eto, sad hoćemo mi da se zabavimo, da nam svima bude lepo, pa da organizujemo jedno sjajno takmičenje. Uspeli smo i da nam žiri bude sjajan. Tako da je ispred svih, hajde da prvo pomenem damu, Sanja Ninković, ona je balerina Narodnog pozorišta u Beogradu i inače koreograf predstave Mamac, koju možemo gledati na repertoaru, znači jedna vrlo eminentna baletska umetnica. Zatim Iva Zimonjić, koja je višestruka reprezentativka i državna prvakinja u ritmičkoj gimnastici, pošto imamo i taj ritmi stajl. Zatim imamo Sofiju, koja je balerina takođe. Zatim imamo Randol Bonencur, mislim da se čita, on je Kubanac i on je ovako atrakcija, jedan fantastičan igrač klasičnog baleta i baš se radujem. Ja se nadam da će on hteti da da izjavu, recimo, za TV Mag. Ja se nadam, mislim, sigurna sam da nas neće odbiti. Ja, isto. Zatim da Olja Matković, jedna gospođa koja u Londonu završila džez i to je, ja mislim, to. Tako da je žiri, a inače supervizor Aleksandar Berlić, koju sam već pomenula. Festival je dobio i podršku lokalne samouprave. Koliko je to važno za realizaciju ovog festivala i za sam balet u Obrenovcu uopšte? Jako je važno. Znači, bez te podrške stvarno ne bi mogli ni da se razmišlja, zato što prvo naš partner je JPSKC. Mislim, mi smo u tom objektu, da nema saradnje sa JPSKC-om, to ne bi ovo bi mogli. Samo da maštamo, mislim, o čitavoj priči, jer dom će biti čitav dan prepun dece, znači tu da ne postoji jedna fantastična saradnja. Pritom su oni dali, evo da pomenem, njihove nagrade su i karte za bazene, koji će isto iz okoline dobiti, ne samo naša deca, nego Beograđani, što da ne posete naše bazene i ne vide njihove draži. Zatim, pored JPSKC, gradska opština Obrenovac je naravno podržala kroz apsolutnu jednu, ajde da kažem, komunikaciju sa svim ostalim ustanovama kulture, jer je cilj bio u stvari da predstavimo stvarno te naše resurse grada. Znači, i turističke potencijale, i kulturne potencijale, i privredne potencijale, tako da mislim da jednostavno zašto mi ne bi bili ta neka mala prestonica kulture u nekom sledećem periodu što se tiče plesa. Je li zapravo to bio cilj festivala ili je akcenat možda stavljena na takmičarski deo, druženje i igru? Šta je zapravo cilj? Cilj festivala je, kako da vam kažem, cilj umetničkog stvaralaštva je da deli lepo. I mislim da se deli lepo svakako. Znači, lokalna zajednica deli te vrednosti i tu smo nekako se svi okupili da podelimo to lepo. Mi želimo da podelimo lepo deci, a nadam se da ćemo uspeti da podelimo lepo i da pokažemo lepo i to i nekoj široj međunarodnoj zajednici u jednom trenutku. Tako da je to naš cilj. Još bih pomenula, znači, pored Vlade Aksentijević, gradske opštine Obrenovac, bez koji stvarno to ne bi bilo komisije za kulturu, znači,
preduzeće Strela da sad, koji su nam pomogli u mnogim stvarima u realizaciji ovog festivala. Zatim NS Bomi, koje je prosto zakitio taj festival da deci bude i apsolutno dobra volja svih učesnika. Evo samo jednu mali detalj da navedem. Deca, najstarije ove polaznice iz baletskog studija i deo, apsolutno čitav dan rade na dočeku gostiju. Znači, kao jedan mali tim i jedna fabrikica kreativnih ideja. Dakle, pripreme su uveliko u toku i koliko su trajale te pripreme? Pa mogu vam reći mjesec dana. Dugovremenski period. Da bi se ovakav festival odradio, tu treba stvarno onako da svi dišemo zajedno i to jesmo uradili. Znači, inače da kažem, od 9:30 kreće festival, završava se tako kasno, a u 14:00 je svečano otvaranje, gdje ćemo mi našim ljudima koji su nas podržali, a nisam inače rekla, Magije, isto prijatelj festivala, naša televizija i vaša televizija. Tako da će u 14:00 biti svečano otvaranje, gdje će se predstaviti sudije. Da li će i Obrenovčani moći da prisustvuju svečanom otvaranju? Naravno. Čitav dan je dan otvoren. Znači, festival je otvoren i za publiku? Kupuju se karte, naravno. Gde mogu da preuzmu ulaznice? Mogu uzeti ulaznice na taj dan u Domu kulture, odnosno JPSKC na Blagajni. Jeste. To je celodnevna karta, znači to je fešta za ceo dan. Ja samo ovako bih voljela, pošto bebe i mini, ti gde dolaze mame, tate, baki, deke, to su nam puni koncerti. Uveć ovi tinejdžeri, juniori i odrasli nešto ne zovu. Tako da tu bude fantastičan program. Tako da pozivam naše sugrađane da dođu da pogledaju taj program koji će biti visok uvetnički nivo, a deca koja dolaze iz Srbije uglavnom dolaze sama, ne prati ih publika, tako da eto, pozivam i da taj večerni deo koji će biti jako lep. I evo, samo za kraj, pretpostavljam da je nakon korone i nakon 2 godine pauze ovaj festival pravo osveženje za balet. Jeste. Mi smo svi bili u velikom problemu, i naše porodice i porodice deca koje dolaze i njihove porodice. Imalo je tu naravno i ružnih situacija, gubitaka i tako dalje, ali život se nastavlja. Mi moramo toj deci da damo snagu da prosto nastave zdravo, da žive. I verujemo da ste sa pravim uživanjem pripremali koncert, festival, koliko god da je bilo naporno. Da, ne, ovo je sve nas probudilo onako baš ozbiljno i zato kažem, svi smo nekako disali, znači svi ovi, ja se samo nadam da nisam nekog zaboravila, ali stvarno smo svi disali onako zajedničkim snagama da se ovako nešto lepo desi u našem gradu. Hvala mnogo, Aleksandra. Mi ćemo naravno ispratiti događaje. Dakle, subota 12. marta od 9:30 u 14 sati svečano otvaranje. Otvaranje i do 10:11 uveč uživanje. Hvala mnogo još jednom. Hvala i vama.